Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu radimo jednu, mogu da kažem, čudnu stvar. Svi znate kako šta je raketa. Znači, raketa, ova pirotehnička raketa, ne ona protivgradna i ne one kone nuklearne, obična raketa, znači ova za zebanciju, za estetska raketa. Znači, imate drvce, imate evo ga motor i imate ono što gornji deo koji puco napravi, napravi kao efekat neki, onaj svetlosni efekat i tako to. E, sad šta ćemo mi napravimo? Ja skoro pre neki dan sam video jedan klip gde čovek, brate, uzeo i sad stavio kao nešto okruglo, sad ne znam kako se to zove, ne znam kako beš, shell valjda, ali ne klasičan shell koji daje efekat, svetlosni efekat, nego sama petarda, znači okrugla petarda kao lopta. I stavio to, brate, lansirao i to kad je puklo gore, znači zvoni celo nebo, celi region se čuje to kako odzvanja. I rešio sam ja to da napravim, ljudi, evo tu je, znači, otvorili smo najveću raketu, taj klip ćete da vidite za neki dan ili ste ga već vidjeli, nemam pojma. Inače, ovo je od motor od rakete Kuba. Tu imamo, ljudi, Mambu, najjaču petardu koja je oko fabrički odrađena, mi ćemo napraviti jaču, to se podrazumeva, to mnogo jaču, 20, 30 put, 50 put, 100 put jaču, možda i do 1500 puta jaču. Ali ovo je Mamba sad oko 9 do 10 grama baruta, znači oko 9 ima, 9,5 možda tako nešto, ne znam tačno. I ljudi, sad šta ćemo mi napraviti? Evo, znači to je taj motor koji, kako funkcioniše? Zapali se fitilj, fitilj zapali gorivo u tom motoru. I sad, evo na tu malu rupicu gdje stoji fitilj, tu izlazi taj plamen i sva snaga motora i on tako pravi potisak kroz vazduh i tako lancira, diže celu raketu i sve to što nosi, diže gore. Sad ova raketa je baš teška bila, znači Mamba je trebala bi da je podigne bez problema. Znači šta ćemo mi da uradimo sad, evo. To gori, taj motor gori, to gori kako gori i dok odnese gore tu kompletnu raketu i to, tu, znači to je tu kraj goriva, znači evo gorivo izgleda kao barut, crno je. I to je tu na kraj, znači dokle god leti, čim to izgori, onda zapali taj deo koji puca i onda u tom trenutku čim završi letenje, znači čim dođe do maksimalnu visinu dokle izgori svo gorivo, tad se zapali taj gornji deo i to pukne. E sad kako mi to da ukombinujemo, da to bude isto ovako, znači sad ćemo da skratimo malo fitilj, u stvari nećemo da ga skratimo, nego sam ja smislio neku drugu ideju. Sad ću ja kroz ovo gorivo, znači to gorivo ću ja da probušim rupu u kojoj će spustiti na fitilj. Tako da će fitilj da se zapali pre nego što izgori svo gorivo i onda će da petarda pukne, da se ukombinuje malo čim krene da se vraća na dole da pukne petarda. To smo bar mi tako zamislili. Znači sad ćemo da vidimo da li to možda uradimo uopšte. Ovaj karton me zezo malo. Ček prvo mi ovo možda izvadimo, ali ipak neću da ga izvadim. Neka ga ovde. Verovatno treba. Izbušili smo malo ljudi ovo. E, sad ćemo samo tu da spustimo ovako fitilj da ga pobodemo u tu rupicu i onda ćemo ovako da zalepimo ovo. Znači Mamba je zalepljena na motor i onda ćemo da stavimo ovo drvce, ovako da zalepimo i ljudi, to mislim da bi trebalo da leti. Znači to ćemo da vidimo, znači ljudi, evo sad malo neka upozorenja. Ova petarda, znači ako slučajno nabavite ili neku sličnu petardu ili napravite neku ovakvu ili veću, ni slučajno nemojte da palite u ruci. Jer ljudi, to bukvalno, ako zapalite ovu petardu, ako vam pukne u ruke, znači bukvalno odaljenost, cela ruka da se odalje od glave, 90% su šanse da ne preživite. Znači, strogo, najstrožije je zabranjeno da se petarda pali u ruci. Staviš, brate, negde, po mogućstvu je bolje da se produži fitilj. Znači, evo ga fitilj, imate neku drugu petardu malu, skinete, zalepite ga, brate, obično lepim trakom i imate vreme lagano da pobegnete, ali vi begate ko metak. Kao ja što begam, trčim i ljudi bezbedno pucate petarde. Kao što ćemo sad mi ovdje uradimo, znači to je, znači, pošto je malo opasnije, ne znamo gde će odleti tačno petarda, nađite neku poljanu gde nema suva trava, gde nema blizu šuma, gde nema kuće, gde nema ljudi i brate to bezbedno ispucate. I za svaki slučaj ponesete kantu vodu, što ćemo mi da ponesemo, da to ako se slučajno neka travica zapali, da mi to ugasimo. Znači sve mora bude bezbedno, biste ovo radili kao što mi radimo to u totalno bezbednim uslovima. Ništa, krećemo na posao. Znači šta ćemo prvo da radimo? Prvo ćemo ovdje da zalepimo Mambu. Čekao nam možda može da se uguram malo. Gle, ugurao se mi, brate. Ugurao se mi, sad samo da prilepim da ne ispadne. I to je onda gotova raketa, ljudi. Ljudi, zalepili smo to. Znači, petarda i motor su zalepljeni. E, sad tu fali samo da stavimo drvce. Znači, drvce ćemo odmah da ne sečem traku dva puta, znači odmah ćemo i drvce da ugradimo. Evo, nek ide on do kraja gore. I ljudi, bukvalno sad kad zlepimo ova raketa je gotova. Znači sad ćemo mi to, ja ću to celo da ulepim da se to ne odpadne ili nešto se ne desi. Znači da to bude kompletirano.
I onda idemo na test, ljudi. Čekaj. Ljudi, krećemo akciju. Radi adrenalin kao nenormalan. Došli smo na jednu tu poljanu gdje slabo ljudi ima, ima šuma, ali mnogo daleko. Tako da ono, totalno je bezbedno i bukvalno ako negde padne raketa gdje ne treba, a ne pukne, mi ćemo trčimo tamo da vidimo šta se desi i da to saniramo. Imamo tu i vodu, gepek smo napunili. I krećemo akciju, pa šta bude. Rokam! Pa tako je, ljubavi moja, izvem te. Jao. Ljudi, čuje se na sve strane, evo ga pada nešto, čekamo to da padne, da vidimo šta pada. Nešto vrlo sporo leti i mnogo je visoko odletelo, ljudi. Evo ga, nešto ide, pada nešto, ljudi. Kako je dobro spalo! Jao, jao, ljudi, 10 puta jače. 100 grama petardu ćemo da lansiramo. Evo, leti papirče neko. Mamba li je, šta je, bemlija, drce. Idemo u ovo raje. Ljudi, prošlo je bezbedno. Sve je ispalo po planu i kako treba. Raketa je baš pravo otišla. Motor je od najjaču raketu. Bez problema je izneo na gori. Velikom brzinom je odletelo. Eno ga još dim stoji od mambe, brate. Ali kako je dobro to u kombinovanoj. Razvalili smo. Ljudi, ako vam se svidio klip, subscribe-ite se na kanal obavezno. Da dođemo do 500.000 subscribera do kraja ove sezone pirotehnike. Ako hoćete, bili bismo vam vrlo zahvalni. Hvala što ste gledali, vidimo se u novom klipu. Ćao!